U COVID ambulanti za odrasle u Pirotu manje pacijenata nego ranije. U COVID delu dečijeg dispanzera više pregleda poslednjih dana. U Tioborskoj ambulanti koja nam je COVID ambulanta imamo relativno mali broj pacijenata u odnosu na prethodne periode. Ta cifra se sada kreće negde do 150 pacijenata na dnevnom nivou, pri čemu imamo između 10 i 20 među sumnjivima koji su pozitivni na COVID-19. U pedijatrijskoj COVID ambulanti imamo sasvim drugačiju situaciju gde raste broj obolelih, ali tu moramo imati u vidu sezonske bolesti disajnih organa, što je karakteristika za ovo doba godine. Povećan je i broj pregleda u ne-COVID ambulantama, u skladu sa situacijom i raspored medicinskih ekipa. Sada nam 3 do 4 ekipa na dnevnom nivou radi u COVID sistemu za odrasle, a u pedijatri držimo standardni broj 4 do 5 ekipa dnevno koji zbrinjavaju decu. Organizacija rada je sada usmerena na ne-COVID sistem i znatno je veći broj ekipa u ne-COVID sistemu, pri čemu opet potvrđujem, sve naše ambulante su funkcionalne osim terenskih ambulanti. Udarna ona pazarska ambulanta, ambulanta bolnica ovde pri medicini rada i ambulanta Tigar. O skorijem vraćanju na sistem zakazivanja pregleda kod izabranog lekara Ilić kaže: smo razmišljali da već u martu mesecu vratimo u funkciju sistem izabranog lekara i da počnemo sa zakazivanjem pregleda preko izabranog lekara, ali moramo odvojiti one lekare koji rade u COVID sistemu, a koji u normalnim uslovima imaju priličan broj pacijenata. Tako da je to još uvek otežano. Mi ćemo pokušati da makar u narednom periodu kroz to neko bližu organizaciju u vremenu izbegnemo, da pokušamo u stvari da izbegnemo ove gužve koje nam se javljaju, posebno u onim karakterističnim danima kakvi su petak i ponedeljak. Vakcinacija protiv korone je usporena poslednjih nedelja. Ima svih vrsta vakcine na punktu, sada se daje i četvrta, odnosno druga booster doza, koja se preporučuje starijima od 60 godina i građanima sa hroničnim bolestima.